tuđim će. Kad slučajno mineš pored ovog svetog zajedničkog groba, znaj, ovde su našli večno utočište najveći junaci današnjeg doba. Roditelj je njihov hrabri srpski narod, porosta su svetskoj istorijskoj vojni, koji je sve staze iskušenja prošao i čiji su borci divljenja dostojni. Padali od zrna, od glade i žeđi, raspinjani na krst, na Golgotevi su, ali čvrstu veru u pobedu krajnju nikad ni za časak izgubili.